Mire Lazarov. 10% talent. Naporna rabota. I 70% voda. Pelistarka. 100% život. Protiv napade, ali ne znam, zakazali smo, mislim, u obrani. Mirko nas je odlično iza spašavao, ali imali smo dosta odbijenih lopti koje nismo uhvatili. U napadu smo dosta gušili, tako da, ne znam, nismo bili pravi. Danska je zaslužena u finalu. Pa protiv Slovenije treba se dobro odmoriti, naspavati i dati sve od sebe, sutra uzeti medalju i otići kući s medaljom. A ne znam, malo je meni sve to nekako izgledalo na terenu nejasno i igrao sam par ovakvih utakmica u karijeri, zato jer osjetio sam da ispočetka smo ušli taj psihološki minus, Danci su poveli, imam dojam da nismo nekako imali nekog damara i neke snage izvući na kraju ovu pobjedu, zato jer su nas Danci parirali, igrali su pametno, mi smo se pokušali taktički nadmetnuti, ali kažem, taj psihološki minus na početku utakmice nam je odmogao i poslije smo možda malo pogubili konce i pokušali smo se izvući, ali nismo uspjeli. A nemam pojma. Ne znam već kakva će noć biti. Šta se dogodilo? Šta se dogodilo? Ma nemam pojma šta se događa zadnja 3 prvenstva. Funkcioniramo i u Srbiji, u Londoni, ovdje do polufinala, onda ne znam, ko da nestanemo s terena, stvarno nije ni naša prava, ni slika, ni prilika, stvarno bez tona, bez iće, ne znam stvarno, opet smo izdušili. Sad je problema, stvarno ne znam, to ponavljam već, evo 3. turnir, stvarno ne znam, majke. Nisam gledao po utakmice protiv Francuske od muke, sad danas opet ovo, tako da ne znam šta bi rekao stvarno. Mislim, opet sam falio da odmorim, Dule je mrtav, imao je temperaturu i sinoć i danas cijeli dan igra je pod temperaturom. Mislim, svaka mu čast, tako da ja sam opet zajeban, nisam mogao pomoći, tako da šta da kažem. Ne znam, takav je život. Ne znam šta ti kažem, nismo bili pravi, ne znam šta ti kažem. Od prvog poluvremena. Je nas Francuska ta ubila definitivno? A ne znam, sad teško je pitanje, to jučer smo opet putovali 4 sata, ali ne želim tražiti sad opravdanje za ovaj poraz. Mislim da se Danci stvarno odlično vraćali, da smo imali samo jednu kontru, ako se ne varam, kontru i polukontru, a to je bilo naše ubojito oružje. Ne, taktika. Igrali su 6-0, ko što smo se i pripremali na njihovih 6-0 u napadu. Znači, možda su nas malo usporili. Tako da morat ću pogledati još jednom video DVD.